Ovo je naš prelepi Kragujevac, srce Šumadije, od uvek je bio grad industrije, neretko generator razvoja cele Srbije. I zato ne postoji mesto koje može biti bolje domaćin Wacker Neuson od Kragujevca. Ono što je za nas važno, to je uvek broj zaposlenih. Sa preko 600 zaposlenih danas, očekujemo i nadamo se da ih bude preko 1000. Živim za dan kada će Srbija imati i mnogo veći broj ovakvih porodičnih kompanija koje će biti svetski lideri u svojim industrijama i kada će srpski preduzetnici ulaziti u poslove misleći na unuke i praunuke.